Veseli Hans. Živeo nekada jedan mladić koji nikada nije bio žalostan, nego uvek čio i veseo. Zbog toga su ga svi zvali Veseli Hans. Jednom se Veseli Hans pogodi da služi kod nekog seljaka godinu dana za platu od 5 pfeninga. Za to vreme služio je seljaka verno i pošteno i kada se godina navršila, seljak mu isto tako verno i pošteno isplati po pogodbi svih 5 pfeninga. Sada ću dalje okušati svoju sreću, reče Hans i ode. Pevao je celim putem i jujukao i veselo poskakivao kao da ide u svatove. Jedan prosjak koji je stajao kraj puta gledao ga je pa ga zapita kako u ova teška vremena može biti tako veseo. Zar da ne budem veseo? Uzviknu razdragano Hans. Kad sam dobio platu, svoju godišnju platu, kad sam verno i pošteno služio gazdu, a gazda me verno i pošteno isplatio. Na to ga prosjak zamoli da mu udeli 1 pfening. Imaćeš ga, reče Veseli Hans. Da mu 1 pfening i prosjak mu mnogo zahvaljivaše. Onda pođe dalje i ubrzo naiđe opet na jednog prosjaka, siromašnijeg i bednijeg od prvog. I taj ga zamoli za milostinju, te i njemu udeli 1 pfening. Potom naiđe na trećeg prosjaka, siromašnijeg i bednijeg od drugog, pa na četvrtog, još odrpanijeg i bednijeg od trećeg. I njima udeli po 1 pfening. 5. prosjak, na kojega je naišao, bio je od svih najsiromašniji, polunag i star prestar. I taj ga veoma tužnim glasom zamoli za milostinju. Imaćeš i moj posljednji pfening, uzviknu Veseli Hans, a ja ću već sebi opet što god zaraditi. I udeli prosjaku svoju posljednju paru. Starac mu najlepše zahvali i reče: poželi od mene 3 dara, ali ne zaboravi na ono što je najbolje. Na to Hans zamoli pušku koja uvek pogađa, ćemane da svi moraju igrati kad on na njemu zasvira i na kraju nebo kad bude umro. Dobije odmah sve što je hteo i s najvećom zahvalnošću oprosti se sa starcem. Onda pođe dalje pevajući i veselo podvikujući. Srete se sa jednim popom koji ga zapita zbog čega je tako veseo. Hans mu ispriča kako je godinu dana služio kod jednog seljaka i kao godišnju platu dobio 5 pfeninga, kako se sreo sa 5 prosjaka i udelio svakom po pfening i kako mu je 5. prosjak darovao po 3 dara. Pušku koja obara sve na šta bude pucao, ćemane da svi igraju kad on na njemu zasvira i na kraju nebo kad bude umro. Na to pop reče: eno jedne male ptice gde upravo u ovom času sleta na onaj trn. Pucaj na nju, hoću da vidim hoće li pasti. Hoću, pucaću, reče Veseli Hans, ako veličasni bude otišao po nju kad padne. I onda opali iz puške i ptica pade. No kad je pop bio u trnjaku da je podigne, uze Hans u ruke ćemane i poče svirati. Čim je on zasvirao, pop zaigra i igrao je dok god je Hans svirao. Sva mu se odeća iscepala, izgrebao se u trnju i žalosno izranjavio po celom telu. Kipteći od ljutine, ode pop sudiji i tuži veselog Hansa. Kaže o njemu da je rđav čovek i opaka, podmukla skitnica. Veselog Hansa uhvate, zatvore, pa čak i osude da bude obešen. Već je stajao na klupici pred vešalima i već mu je dželac stavljao omču na vrat, ali je Hans još i tada bio veseo. Podvikivao je i pevao. Naposletku reče kako je uvek bio dobre volje i kako mu nikada u životu
nije bilo ništa rđavo, pa ako je ovo zaslužio, onda će rado umreti. Ali bi trebalo da mu gospoda ispune na kraju jednu želju, da mu još jedanput dadu u ruke njegovo ćemane. Učiniše mu po želji. Kad je dobio u ruke svoje ćemane, poče da svira i svi prisutni stadoše igrati. Dželat se stropošta sa lestvica, slomi nogu te morate igrati na jednoj nozi. Svirajući neprekidno izvuče Hans glavu iz omče, siđe s klupice pa pevajući i podvikujući ode. Ostali su igrali i dalje, iako nisu prestali, igraju još i danas. Tek mnogo vremena posle toga, ali na pametniji način, dospeo je veseli Hans na nebo.